vam što ste gledali Pravdu Lige Ninja Kida. Ne zaboravite da lajkujete. Ovaj video zahteva puno timskog rada. I ako vam je teško da nešto uradite sami, uradite to sa timom. Ja sam Batman. Slatka torbica. Ja sam Batman. Ja sam Batman. Šta želiš od mene? Strah, njih privlači strah. Ja sam Batman. Ko želi šećernu vunu? Ja! Hej, daj mi to. Zašto ovo radite? Zato što nije fair da neki ljudi imaju šećernu vatu, a neki ne. Zato ćemo da uništimo sve šećerne vate. Niko nas ne može zaustaviti. Želite se kladiti? Zakasnila si. Dobrodošli kući, gospodine Bruce. Hvala, Alfrede. Osjećam se lakše kad vas vidim kod kuće. Šta je to bilo? Bio je to jedan izviđač, nije s ove planete. Nije li vreme da već počnete da radite sa timom? U pravu si, imam nekoliko ljudi na umu. Gospođica Dijana bi bila očigledan izbor. Alfrede, jel bi mogu ti da je pitaš umjesto mene? Izgleda da to neće biti potrebno. Znaš koliko sam miliona potrošio na sigurnost kako bi zadržao ljude na polju? Da, ta stvar je izgledala skupo dok se me razbijala. Dobrodošli u Batmanovu pećinu, gospođice Dijana. Hvala ti, Alfrede. Steppenwolf traži matične kutije. Materinske kutije? Da li njemu nedostaje mamica? One su izvorne i ograničene moći. Onda je vreme da formiramo tim. Nadam se da imaš nekog dobrog na umu. Izvinite, ljudi. Gdje ti misliš da žuriš, klinac? Da, ovo je naš kraj. O, pa ja samo prolazim. Pa morat ćeš da prođeš pored nas. Da. Žao mi je, momci, nemam vremena za borbu, a i ne bih želeo da vam slovim naočare. Ja ne nosim naočare, klinac. Gdje li otišao? Zdravo, Barry. Zdravo, nepoznata osoba koja sedi na ovom kauču. Treba mi tvoja pomoć. Svetu treba tvoja pomoć. Moja? Pa šta ja treba da uradim? O, lep kostim. O da, skupljao sam slatkiše za noć veštica. Zaista? Otporno na toplotu i materijal iz budućnosti. Slatkiši od noći veštice mogu biti prilično ljuti.
Batman? Dakle, brz si. Može se tako reći. Želiš se pridružiti timu? Zavisi ako mogu ovo zadržati. O da, naravno, imam 1000 takvih. Strava. Koja je tvoja supermoć onda? Bogat sam. Nema stranaca u Atlantidi. Kako si došao ovde? Nema vremena za objašnjenje, svet je u opasnosti i treba mi tvoja pomoć. Da li je reč o matičnoj kutiji? Da! Šta znaš o tome? Matična kutija Atlantide je ukradena od strane čudovišta. Steppenwolf. On je ukrao kutije i od Amazonki. Pretpostavljam onda da je ostala samo jedna kutija. Pridružit ćemo vam se i spasit ćemo zajedno zemlju. Ovo je pet pećina. Ovo je sjajno. Ovo je tako cool. Sakupio si zaista sjajan tim, Batmane. Hvala, ali bojim se da bez Supermana neće biti dovoljno. Mislim da imam šansu da ga vratim u život uz pomoć jedne od matičnih kutija. Idi sa Flashom i pronađi njegovo telo. Šta je ovo? A pa to je iz mojih mlađih dana. Znate šta, društvo, zapravo sam prilično preplašen. Mislim da ćemo svi umreti, mislim da ćete vi umreti, da ću ja umreti, non stop se saplićete, ti izgledaš kao kanta za smeće, nemaš nikakve moći, a ti si samo slatka kao štene. A čini mi se da sva naša oslanjena na mrtvog tipa koji nosi gaće s polja. I to nam ništa neće pomoći. Mislim da sediš na mom lasu. Oh, izvinjavam se zbog toga. Ne me čujete? Nikada više o ovome ni reč. U redu? Nikada. Opušteno. Ja sam prestao da te slušam još kad si rekao da ću da umrem. Znaš da bi ja mogao ovo mnogo brže da uradim? Zašto ne onda? Ti se ne bojiš da je on možda postao zombi? Mislite li da će ovo upaliti? Mora, to je naša jedina nada. Šta da radimo ako nas napadne? Da, kao zombi Superman. Pa imam tajno oružje. Molim te, neka ne bude zombi. Ej društvo, ova matična kutija bi trebala da ima dovoljno snage da go živi. Hajde da probamo. Je li to to? I dalje je mrtav, ništa se nije desilo. Kutija bi trebalo da ima dovoljno snage da ga oživi. Cyborgu, zašto nije uspelo? Treba joj energije. Flash, tvoja brzina generiše struju, možeš li tako da je pokreneš? Da, naravno, pokušat ću. Samo mi treba dovoljno brzine. Cyborgu, šta to radiš? Skloni to bolje pre nego što nas je napao. Ne mogu da se kontrolišem, to samo radi. Ne želim da se borim s tobom. Clark, nemoj to raditi. Znam tebe, nećeš mi dozvoliti da živim, a nećeš mi ni dozvoliti da umrem. Clark! Lois?
tajno oružje je bila žena, to ima smisla. Lois Lane je jedina osoba koja mogla da vrati Supermana u njega samog. Superman vas je sve pobedio. He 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 he. Bar nas nije oborio svojom guzicom. Steppenwolf ima sve 3 matične kutije. Superman je naša posljednja nada. Konačno imam sve matične kutije. Ova planeta će biti moja. Zemlja nikada neće biti tvoja. Ko će da me zaustavi? Vi jadni zemljani? Cyborgu, misliš li da možeš razdvojiti ove kutije? Da, ali treba mi vremena. A mi toga nemamo, ali daćemo sve od sebe. A voleo bi da imamo Supermana sada. Da li vas ovaj tip i dalje smara, a? Hahaha, zakasnili ste. Ne, matične kutije su se ujedinile. Spasi nas, Atina. Ko me je probudi iz moje dremke? Steppenwolfe, da li si ti? Dođi da vidim tvoje slatko lice. A, ne sada, mama. Liga pravde nas gleda. Da li si prao zube? Pokušavam da osvojim svet, a nema vremena baš za sve. Hajde! Matične kutije su zapravo majčinske kutije. I Subs, hvala što si pristao da se trkamo. Nema problema, klinac. Šta želiš ako pobediš? Možeš li da kažeš svima da sam te pobedio? Naravno može, ali ako ja pobedim, ti izlaziš iz tima. Samo se šalim. Bro, jer sam mislio da ću morati da se pridružim Avengersima. Smešan si. Istočna ili zapadna obala? Zapadna obala. Zapadna obala je tamo. A, da, znao sam to, izvini. Kreni! Flash, ne želiš izgledati agresivno? Njegovo ime nije Flash, tvoje ime je Flash. Znam tebe, nećeš mi dopustiti da živim. Ja ne znam. Lois? Ajde sada bez smejanja. Nema plašta. Za tebe nema plašta.